A u narednom satu pričamo o jezivim pretnjama koje su njemu, njegovoj porodici upućene putem elektronske pošte, izbornim rezultatima, drugim važnim temama. Ovoga jutra razgovaramo sa Milošem Vučevićem, gradonačelnikom Novog Sada i potpredsjednikom SNS-a. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledacima. Hvala na pozivu. I upravo ste. Posle 9 i treba da kažemo dobar dan, naročito rano ranioci koji su ustali u 4. Evo nam za nama, nek bude dobar dan. Kišno je ovo jutro. Dobro i za spavanje za one koji ne rade, ali tako? Oni koji rade, dobro da se malo pokiste, možda se poraste. Da uozbiljimo priču, da je zaista jako ozbiljna. Mediji su preključe i preneli vestom monstruoznim pretnjama koje su upućene vama i vašoj porodici. To smo negde navikli, nažalost, u proteklom periodu da je bilo upućeno isključivo na račun predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Sada i vama, osetili ste na vašoj koži kako to izgleda. Priveden je gospodin, pronašli su ga, je li tako? Hajde da nam ispričate kako ste saznali i šta se tačno desilo. Mislim, nema tu nešto preveliko sa priča, to je stigao je mail, mi smo naravno prijavili policiji. Šta je tačno pisalo u mailu? Pa ne, da će mi deca platiti cenu, da će onda ja videti šta će biti. Mislim, u tom kontekstu... Znači, pretnje? Pretnje, da, da deca nešto. Aluzije kroz moju frizuru, pa onda kako će deca moja platiti, ne znam šta. Izvesti Ljubomir Čalanić, o tako? Da, reka političko. Mislim, taj čovjek već vršio napad. Ako sam ja dobio dobru informaciju na... Na moj automobil, službeni automobil, da on već gađava kamenjem neke, tako da je on ponavljao već, odnosno ponavlja te neke pretnje, ali dobro, ja verujem u državu i da su sve preduzete radnje. To je naravno milimetar ili sekunda onoga što je prolazio predsednik i njegova porodica. I ono što mene brine, uvek će biti ljudi koji su i čudnog ponašanja i koji možda zahtevaju neku bažljiviju posmatranje i ocenu psihofizičkog stanja. Ali ono što mene uvek brinulo u ovom kontekstu kad pričamo, to jeste jedna dehumanizacija ljudi koji vam politički nisu dragi ili ne podržavate. To je pre svega rađeno kroz lik i delo Aleksandra Vučića, pa onda i SNS-a. Znači, dozvoljeno je reći o njegovoj deci to i to, dozvoljeno mu je vređati brata, dozvoljeno mu čak i malo dete, malodobno dete nazivati koje kakvim imenima. Dozvoljeno je pozivati da će neko biti uhapšen, ubijen, ne znam šta, lustriran, bez bilo kakvog pravnog osnova, nego mi samo kažemo, mi ako dođemo, mi ćemo vas sve pohapsiti, a neke ćemo da poubijemo, a neke ćemo da plivate sa Savom i Dunavom. Onda imate gomilu napada na naše stranačke prostorije. Gomilu napada. I u ovoj kampanji. Onda ste imali isto veliki broj napada na naše bilborde, bacanje farbi, boja. Ništa loše sa naše strane prema nikom nije urađeno. Nijedan sekund negativne kampanje, spota, nalepnice, a kamoli fizičkog ili verbalnog nasilja prema drugim. Ali oni pravdaju to sve kroz to da je protiv SNS-a, protiv Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića sve dozvoljeno. Ali imali smo ovdje... Nema demokratije u borbi protiv onih koji su navodni tirani. Toliko smo tirani da su oni, eto, svi lepo učestvovali na izborima, mogli da ostvare rezultate i mogu da govore o svojim političkim idejama na svim televizijama, kroz sve medije, čak da govore i neistine, bez bilo kakve konsekvence. I neka tako i bude. Ali nema niko pravo da vrše dehumanizaciju i da pravi legitimne mete ljude koji imaju takav politički legitimitet. I da se na konferencijama za novinare postavljaju sva moguća pitanja, često i neprimerena s druge strane naše ekipe, nije bilo dozvoljeno da uđe. U neke izborne štabove. Zamislite, izborna noć, pa priroda da vam uđu medije, da mogu da dođu medije. Pogotovo što je u našim predizbornim emisijama svi su bili pozvani i svi su bili dobrodošli. Ali to je postala neka mantra da se neko smatra neprijateljem, da se neko ne podaštava, da se neko proglašava sam od sebe za ne znam šta i tako dalje. Ali neko se pravi legitimnom metom i onda kada se nekom nešto, ne daj Bože, desi, reći će se pa prirodno je da se desilo, zato što je imao veze s kriminalom, zato što mu je brat ovakav, zato što su mu deca onakva, zato što je on radio to i to ili nije uradio to i to. I to je najopasniji narativ kada pričamo o celo ovoj priči. I još nešto interesantno, oni nikad ne osuđuju kada se i otkrije počinioci nekih gnusnih stvari, dela, bolje kažem nedela, nema kod njih osude. Čak ima još gora stvar, pokušaj relativizacije toga.
Neko razbije stranačke postrojene i kažu, pa morate ga razumeti. On je mlad čovjek koji je frustriran. On odrasta u ambijentu gde SNS ugnjetava ljude, pa je prirodno da on tako revoltiran razbija prostorije SNS-a. Znači, agresivce treba razumeti, šta? Svatno, pa kao što je Marinika otišla da zagrli onog crnog i prozvala ga prvom levicom Srbije kada je pretukao čoveka u Šapcu. Oni su ga predstavili kao prvu zvezdu Srbije. To je ono što zaista zabrinjava i treba da uznemeri svakog normalnog građana u Srbiji. Ono što je bitno, videli smo i taj pravni, možemo reći, lavirint, je li tako, od ovog tužilaštva za visokotehnološki kriminal, je tako, gde je prvo bilo rečeno da nema krivičnog dela, pa je onda ima, pa sad, eto, ipak ima. I sad treba da se krene u sudski proces. A to je interesantno, da. Za tužilaštvo ima dela kada da li je neko dovodio birače na glasačko mesto. To onda treba ispitati. Oni valjda bi hteli da nam zabrane da imamo i kampanje i da mi ne možemo da učestvujemo u izborima. Ne smete od vrata do vrata da zvonite. Inače, to radi svuda u Americi, patentirano, primenjeno u svim zapadnoevropskim državama širom sveta. Zašto zovete telefonima? Zašto zovemo telefonima? Zašto imamo pulteve, zašto delimo stranački materijal i više ne znam ni šta sve nam stavljaju na teret neki, pod znacima navoda. U prilike mi ne bi smeli da idemo uopšte u kampanju, ne bi smeli nikog da kontaktiramo, ne smemo priđemo ni jednom biraču, a onda bi verovatno bila konsekvenca, pa vi niste ništa ni uradili u kampanji, niko vas nije ni video ni čuo šta ste očekivali. To je jedna fenomenologija koju su oni patentirali, pošto nemaju politički kapacitet da učestvuju u takvoj kampanji, onda kažu, ne može niko to da radi. I onda čujete te priče kao dovozde su nekog birača i imaju biračke spiskove. Nemamo mi nikakve biračke spiskove, mi imamo spiskove naše članova i naše sigurnih glasova. Pa to je prirodno da svaka stranka ima, valjda, spisak, bazu svog članstva. Valjda je prirodno da stranka ima negde spisak i ljudi koje podržavaju, koji su se dobrovoljno izjasnili da bi glasali za tu stranku ili za tog predsjedničkog kandidata. Pa šta sa stranka ne sme da kontaktira birača na dan izbora, ne sme da motiviše svoje da izađu da glase. Ja stvarno to ne razumijem, a to tužilaštvo recimo hoće da ispita, ali ovakve stvari će da stavi pod upite da li jeste, da li nije, da li je to zaista ozbiljna pretnja, nije pretnja. Pod lupom su bili izborni spotovi, kako kod nas, tako i u regionu. To ste pratili. Da nikad čistije izborne spotove se ne snimao. Ja toliko sam ponosen na ono što je bila kampanja Aleksandra Vučića i SNS. Možda smo negdje i platili cenu političku. Nismo rekli ništa za protivnike. Ništa nismo se osvrnuli prosto na sve te njihove... Iako je Aleksandar Vučić bio glavna tema programe svih drugih. Nismo odgovarali na te optužbe, nismo se bavili drugima. Nismo se bavili ni ovom tajkunskom opozicijom, ali nismo se bavili ni onima koji se predstavlja kao patriote, takozvanom desnicom. Nismo malo ukazivali na besmislenosti njihovih političkih programa u jednom segmentu, svakako. I prosto da pokažemo da je to nemoguće provesti, to što oni navode da će oni, ako dođu na vlast, dobiju podršku građana. I oni su imali tu lagodnu poziciju da oni su, ne znam, veće patriote ili jače brane Rusiju od ne znam koga ili ne znam već kakav je sve bio njihov message box u celoj kampanji, da ispadaju da su eto oni tu kao veće patriote ili neko ko će da bolje da brani nacionalne i državne interese. Čuli smo, evo, Ponoša. A onda već posle tri dana nemaju problem ni sa genocidom u Srebrnici, ni sa NATO paktom, ni sa čim nemaju problem. Ali evo, čuli smo svakakve teze da će, na primjer, evo, čim se završe izbori, Srbija da uvede sankcije Rusiji ili ne znam šta. I Vučić će da prizna Kosovo. Posle svakih izbora. I ne samo posle izbora. Ali im smeta i Srpska lista. Tim patriotama u Srbiji smeta i Srpska lista na Kosovo i Metohiji. Ni ona im nije dovoljno dobro. Vlada što ne glasaju Srbije. I birači iz Republike Srpske. Vlada što ne glasaju Srbije na Kosovo i Metohiji za njih, nego za Vučića. Pri tome mi smo imali peh ili platili smo i tu cenu ili bili smo i pod jednim vidom kazne što nisu dozvolili da Srbije na Kosovo i Metohiji glasaju u svojim opštinama. Nego su morali da odlaze u opštinu u centralnoj Srbiji. To je direktno uticalo sigurno na manji broj glasova. Hajde da pričamo o ovoj postizbornoj kombinatorici, matematici i da prokomentarišemo i neke od naslovnih strana. Objektiv kaže biznis koalicije ujedinila ih pohlepa, koga briga i za Kosovo i genocid kad je gradska kasa u pitanju. Informer kaže banda licemerna, pa onda nazvali. I volio bih da pogledamo jedan snimak još od 23. marta i da čujemo šta je predsednik rekao gostujući ovde kod nas u Novom jutru. Pravdom. Za mene je važnije nešto drugo da ljudima kažem. I zbog svega ovoga. Izbori nisu igra. I to ponavljam svaki dan. Država nije igračka. I zato je važno malo
što sam imao vremena da pogledam bilo koga od bilo kojih kandidata. Ali ljudi treba da znaju da će svi oni da se ujedine. Ukoliko bi svi zajedno imali, bez ikakve razlike, nazivali se oni Đilasova lista, Zelena lista, Zavetnici, ovako ili onako, već ste to videli. I po pitanju referenduma, kada su lažno nas optužili za krađu, pa su pričali o biračkim mestima koje ne postoje uopšte. I tako dalje. A samo smo mi bili nezadovoljni rezultatima referenduma, da vas podsjetim. To će da uradi sutradan. Zato je važno da ljudi ne pomisle da postoje oni koji se neće odružiti sa Đilasovom listom u rušenju države i zarad svojih interesa. I to ljudi treba da znaju. I zato je važno da ne bacaju glasove, da mudro donesu odluku koja se tiče njihove budućnosti, budućnosti njihovih roditelja, njihovih supružnika, braće, sestara, dece, unučića. Ja verujem da će ljudi doneti ispravnu odluku, a ne treba narod mnogo da se sekira za sve pretnje i za sve drugo. Mi smo bili uvek veoma pažljivi, za razliku od njih koji nisu dozvolili šetnju do RTS-a kada su ubili Ranka Panića. Mi smo dozvoljavali sve, i upade u RTS, i upade u Skupštinu, ne verujući da je moguće da nekome tako nešto padne na pamet. I onda smo morali, naravno, da ih privodimo k poznaniju prava i tako dalje. Tako da to je, ali smo to uvijek činili na demokratski način, uz minimalnu upotrebu sile, za razliku od Evrope, za razliku od Sjedinjenih Država, gde su koristili od vodenih topova, brutalne sile i svega drugog. Zato što mislimo da je demokratija tanana stvar, da moramo da vodimo računa o tome, da manjinu moramo da čuvamo kao malo vode na dlanu i tako moramo da se ponašamo i u budućnosti. Dakle, ovo je 23. mart, 10 dana pred izbore i predsednik tačno priča ono što se evo dešava posle izbora. I bi sve tako. Možete da vidite, odnosno možemo svi da vidimo. Ali ima jedan mnogo važan moment koji nekako prethodnih dana nismo čuli i videli. A što je bilo za očekivati, odnosno prirodno. Ali ima tu ideologije, principijelnosti, bilo čega, šta je ta scena? Možda je to prvi primer šta se ili najočiglednije ono što nas očekuje. Ukazuje da niko od protiv kandidata nije čestitao predsedniku Aleksandru Vučiću na pobedi. Pričali smo o tome, da. Da svi oni zajedno su dobili 800 hiljada glasova manje. Svi zajedno 800 hiljada glasova manje, da nisu se udostojili da čestitaju. Da Aleksandru Vučiću čestitaju svi veliki svetski lideri, što je normalno, što je pristojno, a da mi nemamo tako nešto u Srbiji, da prosto ljudi koji su učestvovali, ostvarili dobar rezultat, ostvarili određen broj glasova, nisu se udostojili i našli za shodno da kažu čestitamo ti, pobedio si, dobio si veći broj glasova. Ali ujedinili su se protiv Vučića kao što neki mediji navode, ovo je uvod, nije samo pitanje forme ili protokola da treba čestitati, a treba čestitati. Kao što smo mi rekli, čisto ostvarili solidne rezultate, čestitamo na tome, mi ćemo da izvučemo pouke iz svega toga, pre svega govorimo o parlamentarnim izborima, ali normalno je bilo da čestitate Vučiću, a ne da čujemo čestitke iz sveta, a da ne čujemo čestitke od direktnih učesnika predsjedničkih izbora. I to nas onda vodi i ka ovoj priči, i to nas vodi i ka ovakvim slikama, ka ovim porukama, da onda više nema razlike između neke levice i desnice, da više nema pitanje ko je za sankcije Rusije, ko je za tešnju saradnju sa Rusima. Ko je za nezavisno Kosovo. Više nema pitanje da li je Kosovo i Metohija nezavisna država ili je to sveta srpska zemlja. Nema pitanje da li mi treba sa NATO paktom da budemo u saradnji ili potpuno suprotstavljeni. Kakva je onda to poruka ljudima koji su glasali za njih? Jesu ti ljudi iznevereni, jesu prevereni, izdani? Ja ću reći nešto što možda neće zvučati pristojno. Mislim da je deo ljudi olako shvatio parlamentarne izbore. Da je olako shvatio... Kao igru, šta? Da je olako shvatio parlamentarne izbore, da su ljudi bili pre svega fokusirani na predsjedničke izbore, da su tu shvatili značaj tih izbora, razumeli poruku i tu ljudi vidite da su vrlo jasno poslali poruku da Aleksandar Vučić treba da bude predsjednik države, dobio zaista rekordan broj glasova. Istorijska pobjeda. 800 hiljada manje, svi ostali kandidati. Ogromna razlika.
A na parlamentarnim izborima, na tom listiću za Narodnu skupštinu Srbije, deluje mi da su ljudi malo delili, da ne kažem onako laički šarali sa svojim glasovima. I kada bi se ja pitao, ne pitam se, mislim da se neće ni predsednik Republike s tim složiti, najpoštenije bi bilo mi na jesen da idemo na nove parlamentarne izbore. Pošto vidimo da li ima većine, nema većine, da li je to sad pun legitimitet, nije pun legitimitet. Iako SNS, odnosno naša lista Aleksandar Vučić zajedno možemo sve ubedljivo pobedila, 120 mandata dobila, niko ne može da priđe u broj mandata. Možda bi bilo najpoštenije da mi na jesen izađemo ponovo na birališta za parlament Srbije. Ovo prvi put javno govorite. Da. Ja mislim da bi to, pošto slušamo ova 4 dana kanonadu, ko je pobedio, nije pobedio, matematika ovakva, onakva. Da, pošto oni se ne bave oni se ne bave političkim legitimitetom, oni se bave matematikom i sabiranjem. Dobro, ali razlika je prevelika i kada se gleda... Slažem se, gospodin Sarapa, ali mislim da bi danas građani verovatno bili otreženi nakon svih ovih dešavanja i poruka koje smo čuli posle 3. aprila, nakon rezultata i nakon onoga što su izgovorili oni koji su dobili i njihove glasove, ili deo njihovih glasova. Da oni koji su se zaklinjali u čvrstu nacionalnu politiku, u odbranu Kosova i Metohije, u odbranu Republike Srpske, nikad u NATO, samo sa Rusijom, za 24 časa, kažu da to više ništa nije važno, važno je demontirati neki sistem SNS-a Vučića, po cenu da idete i sa onima koji kažu nam da je Kosovo nezavisno država, je to realno, zato treba prihvatimo, da idu u koaliciju sa onima koji su predlagali rezoluciju, deklaraciju Skupštine Srbije, Narodne skupštine Srbije, da je izvršen genocid u Srebrenici. Ne smeta to više ni Milici, ni Bošku, ni mom imenjaku Milošu Jovanoviću. Nikome njih to više ne smeta. Oni nemaju više nikakav problem sa time. Samo da bi, ne znam šta, oni pokazali kako oni nisu deo prorežimske neke takozvane opozicije. I spremni su da zaista to urade. Jer se oni bave... Da se ujedine, svi protiv Vučića. Ali njih interesuju vlasti, interesuju lični interesi. Nestaju sve ove velike teme, nestaju sve ideologije, nestaju programe i to više nije tema. I to je lepo kod vas u emisiji, baš pričao Dragoslav Bokan oko 6. kolone, pošto smo obično pričali samo... E sad vidimo 6. kolonu. E sad, evo sad 5. kolona, znamo šta je, a sad vidite šta je 6. kolona. Ti koji su pričali o idealističkoj srpskoj nacionalnoj politici, da nešto nismo dovoljno uradili, da nismo bili dovoljno patriote, da nismo dovoljno branili srpski interes, da Srbija previše ćuti, da ne branimo Srbe na Kosovo i Metohiji, da sve popuštamo, da ne čuvamo Republiku Srpsku, zašto nismo još jače podržali Rusiju ili ne znam šta da uradimo prema Rusiji, a niko nije u Evropi izdržao što je Srbija izdržala čuvajući prijateljske odnose sa Rusijom. A i ne bi Putin pričao juče sa Vučićem, sigurno da je nešto loše urađeno, s njima baš ne, a sa njima baš ne priča Putin. Čuli smo od kandidata... Oni Putina mogu da vide na YouTube-u i na razglednici. Pa čuli smo od kandidata koji je... Sad više nema te teme. Sad se sabiraju mandati da mi možemo da preuzmemo grad Beograd ili šta će biti u Skupštini Srbije. Čuli smo od kandidata koji je bio... Zato ja mislim možda za parlament Srbije bilo najpoštenije. Ok, ajmo ponovo na izbore. Građani, sad ste nas videli posle izbora sve. I čuli ste nas posle izbora. I sad ste videli da zaista izbori nisu igre. Niti je država igračka. Dobro, ali videli smo i čuli kandidata koji je bio, ajde kažemo, drugi na ovim predsjedničkim izborima, Ponoš, koji je rekao da ima pouzdane podatke da će posle izbora Vučić uvesti sankcije Rusije. Pa je onda govorio odlazeći predsjednik. I što kaže... Ponoš bi prvo treba da čestita Aleksandru Vučiću na pobedi. Bio bi pristojno. Ali on je prvo otišao iz stranke. Preksinoć. To ne može ovaj pohvatati, Irina, koje stranci tamo, to je... Dobro, stvar, oni imaju, to je informacija koju treba dodeliti. Ja bih prerekao da oni imaju istu firmu, da oni imaju istu kompaniju gde su zaposleni, ali bilo bi logično da su da i Milica čestitala, da je Boško Obradović čestitao, a gospođa Stojković čestitao. Miloš ovaj mali. Miloš Jovanović isto izašao kaže, predsjedniče Vučiću čestitamo, ostvarili ste istorijsku pobedu. Slagali se, mi ne slagali. Čuli smo odlazeći predsjednika, tako? Da. Odlazeći predsjednik. Na koliko je puta izgovorio u jednoj emisiji? Da citiram jednog našeg kolegu. Umjesto odlazećeg predsjednika dobili smo odlazećeg kandidata za predsjednika. Da. To kaže jedan naš kolega. Iz stranke u stranku, a sve isto. Odlazeći kandidat za predsjednika. Ali kad pomenemo da svi imaju isti cilj, znači da uzmu Beograd, svi su ujedinjeni protiv Vučića, da sruše Vučića, bilo je onih poruka da se Vučić skloni
videli ste i to u predizbornim kampanjama, ali s druge strane, kad posmatramo, juče bio jedan tekst, čini mi se, u Informeru, i u toku čitave kampanje, ko je sve slao te poruke protiv Vučića? I Milo Đukanović, i Plenković, i Milanović, i Đilas. Ceo region. Ceo region, naravno, računam Banja Luku i, ajde da kažem, deo Podgorice. Ali... Ali evo, bilo je smogao snage da čestita. Dobar deo Sarajeva, Zagreb, svako Priština kao lider, kao perjanica. I čudno je da nas napade i oni koji sebe smatraju za patriote i kažu da mi nešto, Vučić, SNS vode neku nedovoljnu patriotsku ili lažnu patriotsku priču, a Albin Kurti vodi direktnu kampanju protiv Vučića. Čudno je to da Albin Kurti baš Vučića vidi kao političkog protivnika. Ako će Vučić da prizna Kosovo, a ako SNS sa Vučićem vodi neku kvazi patriotsku priču koja čeka neki moment da se otarasi, da kažem, tog tereta, po znacima navoda tereta oko Kosova, pa voda bi vodio drugačije tu komunikaciju, ne bi direktno pravio protivnika od Vučića, a ne bi Srbi na Kosovo i Metohije glasali za Vučića. Jer stvarno mi ste možete prevariti sad Srbe na Kosovo i Metohije, da dođete kao što da mi isperete mozak. Oni koji su okruženi Albancima, oni koji su svaki dan pod pritiscima, oni koji ne znaju šta će sutra biti, bukvalno ne znaju šta će sutra da bude. I sad oni ne mogu prepoznaju kojih najbolje štiti i ko vodi računa o njima. Pri tome imali su Vučića da vide u praksi 10 godina. Je li tako? 10 godina ga vide na čelu države. Da li kroz vladu, da li kao predsednika države. Evo sad, Bogu hvala i ponovo predsednika države. Pa nemašte ljude varati, pa nemašte ljude da prevarite. Ovo su prevare, ovo što su predstavljaju ove desničarske stranke, koje su nas napadale kao SNS, koje su napadale Vučića, da mi nismo dovoljno patriote, da mi dovoljno ne volimo Srbiju. A onda su preko noći to rekli, nisu više bitne pitanja NATO pakta, Srebrenice, Kosova, Republike Srpske, Crne Gore. To ništa više nije bitno. Ajmo da pravimo matematiku. Ajmo da pravimo matematiku, dođemo do vlasti. Što se tiče Beograda, vidjet ćemo. Đila se bravi brojanjem, on je pametan čovjek, on samo želi da računa i da broji. Oni će sad valjda broje neke džakove, sad će da kontrolišu to. Mi nemamo problem sa time kao SNS, nemamo problem nikakav. Ako se nekdo budu ponavljali izbore, mi ćemo se spremiti najbolje. Trudit ćemo se da ostvarimo većinu u Skupštini grada Beograda. Pitali smo vaše prethodnike. Naravno da ćemo imati većinu u Skupštini grada Beograda, za razliku od njih, koji će pokušati da ujedine ono što je do juče delovalo nemoguće, bez bilo kakvog programa. Znate, koji bi bio program njihov za grad Beograd? Sad zamislite, stavljate u isti koš Đilasa, stavljate u isti koš Mariniku Tepić, stavljate u isti koš Boška Obradovića Dveri, jedan poks, drugi poks, već kako se podelili, stavljate zavetnike, stavljate Demokratsku stranku Srbije, odnosno DSS Miloša Ivanovića. Možete zamisliti uopšte sve to. I zamislite sad tu politiku u Beogradu. Koje smo poruke mi čuli? Sem rušenja spomenika Stefanu Nemanji, šta smo još čuli kao ideje za grad Beograd? Zamislite vi sad tu, koja je to, šta bi bilo u Beogradu? Šta bi tačno radili? Metro, Beograd na vodi, most na Adi, Kuji, šta bi se dalje dešavalo s Beogradu? Možete zamisliti tu podelu kolača, tu podelu na sitne feude i otimanje i grabljenje za pare građana, odnosno rasturanje budžeta Beograda koji je oporavljen posle one erozije za vreme Đilasa. Eto, to bi bilo put. Evo sad, svako od nas zamisli, sad takvu koaliciju, takvu moguću koaliciju Beograda, da neko može da kaže tri zajednička imenitelja, sklonite ovo, ne volimo Vučića, hoćemo pobedimo SNS. Šta dalje radite? Sve smo to imali od 2000-te. Hipotetički, naravno. Imali smo to. Šta se dalje dešava? Nema. Tu nema politike nikad. Ali videli ste šta je peta kolona, to je ono što predstavlja Marinika, Đila sve. A sad ste videli i šestu kolonu sa lažnim desničarskim strankama, koje jedan put su zaboravile sve ono što su im bile glavne poruke u kampanji. To više nisu važne teme. Ne, sad su važne teme. Kako mi da napravimo neku matematiku i da se domognemo vlasti? I to je čitava politika. A Đilas kaže... Izvinja, Sarapa, nažalost, deo građana nije razumeo taj deo poruke Aleksandra Vučića. Razumeo je koliko je važno oko izbora predsednika i zato su građani tako i glasali, ali deo građana nije razumeo oko parlamenta i šta znači oko izbora stranaka. Đilas kaže, mogao bi da razgovarao sa Vučićem oko ponavljanja izbora u Beogradu. Zamislite šta će ovdje tu institucije, čemu Gradska izborna komisija, čemu Upravni sud, čemu birački odbori, ako... Evo, ja bih zamolio predsjednika Vučića... Ja bih zamolio predsjednika Vučića... Država razume tako da se dva lidera dogovore, o tako, oko reči. Ja bih zamolio predsjednika Vučića da razmislio o parlamentarnim izborima. Da ponovimo na jesen parlamentarni izbor. Da, to ste rekli nekoliko puta. Nisam siguran da to je dobro za stabilnost države i zato što bi to državu koštalo i vremena i
svih procesa koji su pred nama i zašto da ne treba o tome. Često smo čuli od predsjednika priču o decentralizaciji Srbije i delima se pokazalo i infrastrukturom i otvaranjem fabrika u svim delovima naše lepe zemlje i mnogi iz opozicije su putovali Srbijom, razgovarali sa ljudima, tako su pričali, ali sad se ispostavlja da je fokus isključivo na Beogradu i da je možda i sve vreme cilj bio Beograd. Pa verovatno je njihova procena bila da kažem, tu imaju najveće šanse, ali znali su da oko predsjedničke kampanje teško da mogu pobede Vučića, u krajnjem slučaju to je rezultat pokazao da svi zajedno imaju 800.000 manje glasova. A ovde vide neku mogućnost da ulaskom i stranaka sa desne političke scene, desno krila, naprave koaliciju bez bilo kakvog principa, naravno, bez bilo kakvog programa. Ne mogu da nađu jedan zajednički imenitelj. Da kažem da su svi odbornici u Skupštini grada, da im je to jedino zajedničko. Zato stavlja akcent. No, kakva decentralizacija? Pa nisu oni obišli pola mesta u Srbiji, kod njih interesa šta se dešava. Ali u Žiži je bio godnje nedeljice i često su ekologiju hteli u političke... SNS i Vučić ubedljivo pobedio. U političke poene na osnovu ekologije su mnogi hteli da uzme. A onda vređaju sad građane, meštane godnjih nedeljica. I ubedljiva pobeda predsednika Vučića. E sad su ih vređali, koliko sam vidio jutro su ili sinoć u nekim medijima, portalima. Otprilike su ovi sada nezreli, nisu ozbiljni, da ne kažem da nisu pri pameti. Otprilike, pa eto, vi ste glasali za Vučića. Konstantno podcenjivanje naroda i stalno pravljanje da samo deo građana, naravno oni koji su za njih, u stvari razumeju kako i za šta treba glasati, a svi ostali ne razumeju. Ali ono što mene brine jeste činjenica da deo građana olako pristupio parlamentarnim izborima i da su predsjednički izbori apsolutno pojeli tu izbornu kampanju i da su bili u fokusu, a da je Skupština Srbije koja mora da bira vladu, koja mora da bude isto faktor stabilnosti uz predsjednika, koja donosi mnogo važnih odluka zajedno s parlamentom, onako bili negde na marginama i desilo nam se onda, ja glasam za Vučića, malo ću da glasam ovde za ove, malo ćemo ovde ovima dati glas, malo ćemo tako i onda kreće to rasipanje, a onda naravno imamo ovakvu problematiku da ovi koji su, da kažem, bili za Dražu Mihajlovića, danas bi bili u koaliciji sa onima koji kažu da je u Srebrenici genocid i da je Kosovo faktička nezavisna država, faktički nezavisna država, to treba priznati. Dobro, ideologije se menjaju, ali ne baš tako preko noći, je li tako? A nadam se da tako ne vidi obnovu Kraljevine Srbije, tako što bi prvo rekli da je Kosovo nezavisno. Mislim, dosta njih imalo u političkom programu predlog da se vrati Kraljevina kao državno uređenje, a onda sad će da idu u koaliciju s ovima koji kažu da Kosovo nije kod nas. Možda bi bila to Kraljevina do 1912. Da. Kako oni zamišljaju. Znači da Karađorđevići koje vide kao pretendente na presto koji su oslobodili 12. Kosovo danas treba da se odreknu Kosova, tako da bi bili u vlasti. Pa ne znamo šta je u glavama, ali tako, kad je to pitanje. Toliko Draže Mihajloviću i monarhiji, toliko o srpsko-ruskim odnosima i toliko odbrane Republike Srpske. Često mi čujemo i ovako, naš narod je uvek bio mudar i pametan i te izreke i poslovi se su uvek najbolje poruke slale, dela, a ne reči. To je uvek bilo ključno. Delima se pokazuje. Vidimo sad kako su neke reči lako preokrene. Jače čuju ili su milozvučniji, ajde bolje tako da kažem nego dela. Ali ono što građani isto moraju da razumeju, evo sad ako ne spriliko se vašim gledacima obrati, SNS i naš kandidat Aleksandar Vučić. Nismo mogli i nismo ni hteli da vodimo takvu izbornu kampanju sa lakim rešenjima i obećanjima. Zato što smo svesni odgovornosti prema državi. Da govorimo te poruke koje svakako delu građana više prijaju. Dobili bi, da smo govorili, dobili bi neki glas više, ali bi ugrozili investicije, ugrozili opstanak fabrika. I ljudi ne razumeju, fabrike mogu da se ugase preko noći. Investicije mogu da se zaustave. A to smo videli. Od u drugom pravcu. Videli ste u velikoj državi Rusiji kada Zapadna Evropa i Amerika donesu odluke od u najveće kompanije. Nema nikakvog ekonomskog razloga. I to je stvarno preko noći. Nema nikakvog ekonomskog razloženja. Ne mogu da nađu nijedno opravdanje ekonomsko. Čista politika. Sa ekonomskim minusom. Sa ekonomskim minusom. Sa ekonomskim negativnim posledicama. Oni zbog politike donose takve odluke. A zamislite šta je Srbija koja je neuporedivo manja, malobrojnija država. A mi treba sačuvamo sva radna mesta, mi treba sačuvamo te investicije, mi treba završimo postojeće investicije koje su u toku, da dovedemo nove investicije, da nam raste ekonomija, da nam rastu plate i penzije,
I zato vodimo računa šta govorimo i kako radimo pre svega. A ovi mogu da izađu na, kažu, pred medije i kažu mi ćemo ovo, mi ćemo ono, mi ćemo oterati ove, mi ćemo s ovima biti ovakve. Biće besplatno ovo, biće besplatno. Da, i super sve, mi ćemo reći nikad Evropska unija, mi ćemo oterati ovo. Kažu pa Evropska unija partneri, najbolji investicija, i kažu šta nas briga. Sve vi kažete ljudi, pa sve okej. Okay. A gde je odgovornost za sve izgovoreno, obećano? Pa nema odgovornosti kada ne postoji ta reč u njihovom vokabularu i pre svega nisu odgovorni prema građanima, zato je najveći teret bio na Vučiću u SNS-u. I to je nešto što i nekom se čini da je prednost, u stvari je i obaveza, ne kažem, teret stranke koja ide u takvim obavezama i odgovornošću u kampanju. To je nešto što vas ipak limitira. Mi nismo mogli da imamo lepršavo, mi nismo mogli, kao čak i naši koalicijski partneri, poput SPS-a, oni mogu da pričaju lagane teme, Dačić može da se bavi lepim pričama, da nikad nema oko nekih ozbiljnih tema fokusa, odnosno nisu stavili u fokus ozbiljne teme. I to je sve dopadljivo, to je milozvučno, to je lepo za gledanje, lepo za slušanje, neko mora donese odluku, neko mora da preseče, neko mora kaže šta danas Srbija radi kad se opet raspravlja nekim rezolucijama, kad smo pod pritiskom i jednih i drugih i trećih i četvrtih, a da sačuvamo radna mesta, a da ne kvarimo i našu energetsku sigurnost i stabilnost, da ne kvarimo sa moralne i prijateljske strane i neke odnose koje postoje decenima, vekovima, a da sačuvamo opet ovaj naš brod na ovom uzburkanom moru. A talase prave veliki brodovi. Ne primamo mi talase, mislim, ne možemo ni da utičemo njih, a gledamo da nas lupaju ti talase. Nekako dođemo u neku mirniju vodu, u mirniju luku, a ovi kažu, aj skačamo svi sa broda. A hoćete da kažete da je predsjednik Vučić poneo najveći teret, a da su mnogi to iskoristili. Kako ovde, tako i u regionu. Videli smo Albin Kurti da je hteo da iskoristi krizu ukrajinsku za neke svoje lične benefite i videli ste šta je sve nudio, a i evo i ovde. Dobro, ali ovi naši izbori... Aleksandar Vučić podneo teret i uz njega stranka. I on vodeći računa o državnim interesima, a ne mogu kažem da nije mogao pruže punu podršku stranci, bilo bi to netačno, ali nije mogao da radi to što drugi rade u okviru kampanje za stranke. On je pre svega nastupao kao državni. Pogledajte njegovu kampanju, više je bila usmerena po državničkim, odnosno za državničke obaveze nego stranačke i da kažem kampanjske one stvari. Više se bavio kako da sačuva Srbiju u ovom periodu. Baš što se sa raspisivanjem kampanje sačekava i ta situacija u Ukrajini, odnosno sukob u Ukrajini. Da dobar... Onda si slogan promenio, miri sve, stabilnost je bila najbitnija poruka. U fokusu mu je bilo kako da sačuva Srbiju. Šta da radimo, kako da izdržimo te izbori pokazali... pritiske. Znači, nismo se bavili sada, nije se bavio kampanjom u tim nekim tehničkim detaljama, pa čak ni u pogledu političkih poruka nije bio toliko uključen. I to je cena koju negde stranka mora platiti. To smo mi platili, nije sporno. Ali s druge strane, građani su kod tog dela potpuno razumeli ozbiljnost situacije i dali im ogromnu podršku, istorijsku podršku. I tu vidite tačno ozbiljnost građana. U dijaspori tri puta više. Nije lako voditi... Mestima nikad nije pobeđivo. Nije lako voditi kampanju sa pozicije vlasti, je li tako? To je jedna činjenica. A druga stvar... Nije lako voditi kampanju u ovim okolnostima kada imate podelu u svetu posle 1945. najveću. I kada ne znate kuda i gde to sve može da... Jesu li ovi naši izbori pokazali da u stvari u Srbiji ideologija ne postoji? I da ovo što zovemo... Intuitivno su vodili političku kampanju, osjećajući ono što građani žele da čuje mnogi, je li tako? I ajde, da negde kažem, naslonili su se na te neke teme kako bi se nekom lepše... Pa lepljive teme, lagodnije, ono što... Bez udubljivanja u probleme koje mogu doneti, je li tako? Pa zato što to je bilo koketiranje sa emocijama građana. Bez bilo kakvog stepena odgovornosti prema građanima sutradan. I samo da ispravim, tri puta više je izlaznost bilo u dijaspori, a 7,5 puta već... Dopunili ste praktično, da, to što je stvarno fantastičan rezultat. I tako reći u svakom mestu. Mi smo dobijali u toku izborne noći i svih gradova informacije. Pa ne možete te ljude sad obmanjujete širom sveta, mislim, ljudi to, tamo ljudi žive, rade. Pogledajte region kako je glasao, pogledajte te ubedljive pobjede Vučića svuda u regionu gde naši građani žive. 90% u Republici Srpskoj. Tu nema laži prevare, to je vrlo jasno. Tako da, kriza, ukrajinska kriza i sve ovo što se sve tu dešava i ove ogromne podele i daj Bože to ne eskalira dalje. Ona drva jednu Kinu i Evropsku uniju. I tekako uticao kampanju. Imali smo limitiranog predsjedničkog kandidata u smislu njegovih pre svega državnih obaveza. Da nije mogao samo da nastupa kao stranački kandidat ili kandidat više stranaka.
nego je morao dobar deo svog vremena provede u državničkim poslovima, jer je takvo vreme da nema što da se ne pojavljujete na poslu dve nedelje, tri nedelje, jer je to predug period u ovakvim okolnostima. I s druge strane, SNS je morao kao stranka da drži jedan objektivni kurs, da ne ugrozi u bilo kom aspektu državu Srbiju i njene građane. Jasno. A drugi su mogli da pričaju o gluposti kako hoće i koje su neprovodive, naravno. I sad kad bi njima rekli, potiče na fabrike, ako to uradite, to što vi pričate, oni će ući, pa što nas briga? Mislim, shvatate, ja ne mogu ni da uđem u njihov racio i kako opšte razmišljam. Mislim da uopšte oni ne dobacuju, neće ni da uđu u pitanje odgovornosti šta bi stvarnosti bilo. A ako mu uspeju da naprave sad neku koaliciju negde, eto njih, pa ćemo da vidimo na delu kako bi oni to funkcionisali, ali sam siguran da će i grad Beograd i Srbija ostati u sigurnim rukama, kao što je odluka građana bila da predsednik bude ponovo Aleksandar Vučić sa ubedljivom pobedom. Vidjet ćete i vladu, ako ne bude ponovnih izbora, formirat će SNS. Pre svega sa Savezom vojvođanskih Mađara, možda još nekim manjinskim partijama, razgovarat ćemo naravno s drugim strankama, a sam siguran da će grad Beograd ostati u sigurnim rukama, da neće imati i konglomerat svega i svačega. Konglomerat svega i svačega, skupljenska oca i korupca, da Bog otac ne može da definiše i opiše šta bi radili. U gradu Beogradu nećemo dozvoliti svi koji igra. Kad kažem nećemo dozvoliti, u skladu sa odlukom građana na izborima, da se bilo ko igra sa gradom Beogradu. Hvala puno. Hvala vama. Idemo na teren. Tako je. Filipe.